Ne znam šta da vam kažem u duelu sa Špancima, stvarno. Mislim, uvek je to tako i uvek zvuči kao kliše i fraza, ali verujte, stresna utakmica jako koja nosi mnogo toga. Kao što sam i pričao pre odlaska na igre i pre starta turnira, četvrtfinalni dan D. Prvo finale od 3 moguće finala, četvrtfinale, gde žargonu rečeno ili si pukovnik ili pokojnik. Ovaj put smo uspeli, kao i mnogo puta do sada, da budemo pukovnici i od svega srca čestitam mojim saigračima na ogromnoj borbi, na želji i na veri da možemo da prebrodimo sve situacije i sve krize koje je normalno da ima jedna sportska ekipa. Toliko od našem duelu, ništa, sad izvolite s drugim pitanjem, da ne pričam mnogo. Pa danas smo bili od početka utakmice, ono što je jako bitno, od početka utakmice smo držali, da kažem, konce igre u svojim rukama. Nisu nas poremetili neki promašaj u napadu, koncentrisali smo se na odbranu, odatle smo crpeli snagu za ono što smo posle stvarali ispred španskog gola i mislim da smo u tome u potpunosti uspeli. Španci su doduše imali situaciju početkom treće četvrtine, sa 7-3 su se vratili na 7-5 sa 2 brza i laka gola, ali ni to nas nije poremetilo, ostali smo do kraja fokusirani, složni i tvrdi u odbrani i uspeli da dosta, onako mogu kažem, rutinski privedemo utakmicu u kraju, koja je možda s polja, ajde da kažem tako, izgledala, ali iznutra bila jako teška i čvrsta. Sve čekamo rivala za polufinale, Grčka ili Italija? Ne bih prognozirao ništa. U svakom slučaju da i jedna i druga ekipa imaju svoje prednosti i mane u odnosu na nas. Naravno, biće u svakom slučaju, mislim, polufinalna utakmica, nema tu šta da se priča, to je drugo po redu finale od 3 moguća, tako da očekujem sigurno veliku borbu i jednog i drugog tima koji god to bude bio. Mi ćemo pokušati da se što bolje pripremimo za tog rivala koji bude bio i da damo sve od sebe, pa ćemo da vidimo. Ako damo sve od sebe, ako budemo čvrsti i ako verujemo, mislim da imamo snage da spasiramo finale. Koliko se značilo dodatne pozitivne energije? To sam teo, da. Hvala im najlepše, divne su stvarno. Želim pre svega čestitam celom ovom našem pulu ovde, današnje dobre igre, Štefaneku ulazak u finale, eto pašće i prva medalja, neću da pričam ništa, nek bude koja bude, bit će to sve dobro i sve čestitke svima, sreća onima koji tek treba da nastupaju četvrtfinalni dan i ništa, idemo dalje, to je to, samo pozitivno.